To svaka čast. Ali, kad je Mirza i oni izbacili u tebe za oca, jel te, svi su... Šta je bio u mene otac jebote on mater? Šta je bio? Šta je bio? Ko? U mene otac. Pa objavili su portali svi šta je bio. Pa jebote on mater, jel u tebe otac išao u rat? Slušaj, ostavim još jednom mater. Kurem ti se ja, da ću ti posla ljude u roku 24 sata na kuću. Ma posali mi odmah u roku 5 minuta, nek mi dođu, odmah mi posali. Odmah mi posali. Odmah mi posali. Jebem te ja usta, pičko jedan raspala. Odmah mi posali, majmune jedan. Jebem te usta ja. Da ti nije TikToka ljudi koji su vani. Normalno, bio bi gladan i jedan još uvijek, majmune jedan. Pičko jedan raspala. Idi valjaj klade, to je za tebe. Jebem te, šta je za tebe, majmune jedan? Šta je za tebe? Ne, ljudi ubijete ovog nehljebara. Ljudi ubijete ovog nehljebara. Ko je, isto ko da ste zavarili za tu stolicu, majmune jedan, 24 sata, tu visiš i vidite nehljebara. Ma šta sam ja propao, majmune? Evo vidi se, ti si institut. Pa čiji si ti da nije bilo klošaru jedan? Pa svakoga si živog na TikToku izvrijeđio, majmune jedan. Nema čovjeka na TikToku da ga nisu vrijedio i da mu nisu ne prošlo. Klošaru, šta ja radim, bolam? Prvi krećeš tu, ja ti neću šuti. Šta sam krećao, pitao sam te kod čovjeka, koliko ti bilo Huntera? Što tebe boli, čekaj si ti advokat njega? Što će, koliko te puta Hunter i njegovi prijatelji, drugovi, komšije, podržali, majmune jedan. Klošaru jedan. To nije isto. A ne, što suješ mi mater, hajde reci. Zato što si bezobrazan. A čekaj, što suješ mater, ljudi? Zato što si bezobrazan. Slušaj, još jednom osuješ. Jebo ja sve svoje. Ako te ljudi mi ne dovedu na koljenima, pušit ćeš mi kurac na lajvu. Evo, jesi li me čuo krme debelu? Kurac ćeš mi pušit na lajvu, ustate jebem ja. Pa zovi mamu, eto ti je to blizu. Slušaj, kurac ćeš mi u lajvu pušit. Samo polako. Pa kako te nije sramota te riječi izgovarati, majmune? Kurac ćeš mi u lajvu pred ljudima pušit. Kako to ovdje ima i djece i žena i majki i sestara, kurac će se pušit. Pa puštit si ga mater jebete, usta bezobrazna. Kad te budu ljudi doveli meni za ovo što suješ, pičko jedna raspala, a suješ iz nemoći, šta? Misliš ako imaš tu 200 kila i ako klade valjaš da te se neko boji, jel? Joj, kako bi ti tu glavu... Ne, sad upalim pola...